Vidi, on je, nema sumnje da je on izuzetno talentovan. Kod njega, ja mislim, nekad upitam taj voljni moment s vremena na vrijeme. Ja mislim imam neki utisak, znaš. Ja mislim da je njegov izbor ekipa bio jako čudan ako se ne radi o Zvezdi. Da. Odlazio je tamo da je manje više znao da će biti teško izboriti se za minute i onda je on rekao, ma ne, sad ću da probam. Ne ide to baš tako. Pa dobro, nekad dobiješ, znaš kako, nekad je najizdašnija ponuda upravo iz takve neke ekipe. Upravo si. Pritom on je dalje jako mlad. Da, a već, mislim, ti kad pogledaš, on je nešto išao u Španiju, bio na Gonzagi, bio... Ja mislim, on je izuzetno talentovan, samo ti kažem, da li će se desiti kod njega taj neki klik da počne baš žestoko da trenira i da radi, znaš. U Zvezdi mu ide dobro za sada, ima tih utakmica da liči na Anthony Davisa za slabije platežne, otprilike kad se tako razleti, znaš, napravi par koraka za obiđe nekoga zakuca,